Naša zemlja će na evropskom muzičkom takmičenju za pesmu Eurovizije, koja će biti održana u Kijevu, nastupiti pod rednim brojem 1, druge polufinalne večeri 11. maja. A prva stanica na promotivnoj turneji van granica naše zemlje za našu Tijanu Bogićević bio je Izrael. Izrael Calling ili Izrael Zove je događaj koji je u Tel Avivu okupio 28 zemalja učesnica ovogodišnjeg takmičenja za pesmu Eurovizije. Na promotivnoj turneji, koja traje od 3. aprila, izvođači pored Tel Aviva obilaze i Jerusalim, gde pored druženja promovišu pesme kojima će se predstaviti na takmičenju u Kijevu. Nalazimo se u Izraelu, u Tel Avivu. Ovde smo došli na poziv organizatora događaja koji se zove Izrael Calling. To je koncert koji će se održati u sredu i na kojem će učestvovati gotovo 30 zemalja koji će se pojaviti na Euroviziji. Jako mi je drago da ću i pre nego što odem u Kijev upoznati sve ljude koji će tamo da nastupaju. Danas smo malo uhvatili vremena da obiđemo Tel Aviv, ali ja ću vam se svakako sa svega toga javljati i obaveštavaću vas kako prolazimo. Današnji dan rezervisan je za tradicionalnu sadnju stabala u takozvanoj predsedničkoj šumi, gde će svako od učesnika simbolično zasaditi svoje stablo. Uveče na velikoj žurci u klubu Teatar čuće se uživo svih 28 pesama. Voditeljka programa je Galit Gutman, izraelska glumica i manekenka, a specijalna gošća pop zvezda Dana International, pobednica Eurosonga 1998. godine. Jerusalim je sledeća stanica za Tijanu Bogićević, a gledaoce naših programa izveštavaćemo blagovremeno o svim aktivnostima sa ove uzbudljive promo turneje.